Stara Simov usnimljena je kako ulazi u zgradu u kojoj Nenad Aleksića ima stan, a sada otkriva da li se i preselila. Osim ove informacije, Simovljeva je otkrila i svoje planove, ali i istinu u odnosu sa Nenadovim roditeljima, koji su navodno stavili katanac na vrata njegovog stana. Ne znam gde je Nenadova zgrada. On mi je rekao da živi na Novom Beogradu na Fontani. Nikad nije precizirao gde se ona tačno nalazi. Svi znaju da je ta zgrada sa snimka ista ona gde su Ivana i Ša živeli. Ja ne znam, možda i jeste, a da ja to ne znam. Priča se i da su njegovi roditelji zamenili bravu kako ti ne bi mogla da uđeš u taj stan. Meni taj stan nije potreban, to je bila Nenadova želja. Ja nemam 12 godina i nisam od juče u Beogradu. Moji su odavde i tata mi živi blizu. Tako da sve teče kako treba. Ša može da bude bezbrižan, to sam mu pokazala i onim balonima. Što se tiče priča da su zamenili bravu, ja to i ne čitam niti pratim. Ni na Instagramu ne mogu da vidim vesti o sebi. Uživam u životu, gledam životinje i ispiram mozak. Dok mi neko od Nenadovih ne kaže to u lice ili neko pouzdan izvor kome verujem, ja u to ne verujem. Da li ti se neko javio iz njegove porodice? Nemam kontakt sa njima. To sam i očekivala jer po Nenadovoj priči oni nisu ljudi koji bi se oglašavali i izjašnjavali. Te priče rekla kazala me ne interesuju. Ljudi su ravnodušni i tako treba da bude dok Nenad ne izađe. Da li si mnogo razočaran u prijatelje iz realitija? Kad Marko Đedović bude izašao, porazgovarat ćemo. Koliko on zna o meni, toliko i ja znam o njemu. Družili smo se 2 godine. Ružno je ovo što radi. Razočarao me. Nije se poneo kao drug. Reči Sandre Rešić su te pogodile. Ona me više ne zanima. Ispala je velika glumica prema meni i odvratan prijatelj, tačnije neprijatelj. Kao da je jedva čekala da izađem pa da počne da sve radi protiv mene i da se pere od mene i da iznosi stvari koje smo pričale. I Kija se oglasila, kaže da su kod nje ključevi od stana. Kija mene nije uvredila kada je rekla da ja volim đubre. Uvredila je Nenada, ispoštovala me, pa ću i ja nju. To je njena sitna provokacija. Da li se vraćaš u zadrugu? Priča se da ako ti pregovori ne uspeju, odlaziš u Parove. Sa produkcijom nemam komunikaciju, nisam upućena u to, sve vodi moj PR. Oni će me verovatno tužiti za tih 50.000 evra. Realno, takav je ugovor. O drugim realitijama ne razmišljam. Še rekao da će platiti tvoj dug. Ma on je meni lud skroz, on je spreman da da svoj život za mene kao i ja za njega. Kapiram ja njegovu zbunjenost i sluđenost, ali volela bih da ne dođe do toga i da se lepo rešimo na drugi način. Da li će vaša ljubav opstati? Hoće. Meni se prošle godine zbog jednog negativnog pitanja rušio ceo svet. Nisam mogla pritisak ni 5 sekundi da istrpim. Sada me toliko boli uvo. Nenad trpi mnogo gore pritiske od mene. Sve ćemo rešiti lepim putovanjem kada on izađe. Sebe vidim ne samo kao njegovu ženu, već sam njegova u svakom smislu te reči. Pričali smo i o crkvenom venčanju, velikoj svadbi. To su njegovi snovi. Da li te je zvala njegova sada već bivša žena Ivana? Ne, niti znam kako žena izgleda. Čula sam da sve ide kako treba po pitanju razvoda. Ne bih joj ništa rekla kada bih je videla, niti bih joj prišla. Kako se osjećaš zdravstveno? Mnogo sam smršala, ali i dalje ne mogu da jedem normalno. Na vitaminima sam. Malo sam svežija, a uradila sam i nokte. Lepa sam kako god da se okrene, podgojit će se vremenom. Nenad lepo kuva, tako da će mi on sve spremati. Završila je Tarasin.